10 trik pitanja i odgovora na trik pitanja. Prvo pitanje. Petar je rođen 24. decembra, ali svoj rođendan uvek slavi tokom leta. Zašto? Pa Petar živi na južnoj hemisferi gde je leto tokom decembra meseca. Drugo pitanje. Koja planina je bila najviša na svetu pre otkrića Mont Everesta? I tada je Mont Everest bio najviši na svetu, samo niko nije znao za njega. Marija je prekjuče imala 7 godina, a sledeće godine će imati 10. Kako je to moguće? Danas je 1. januar, juče je bio 31. decembar, kada je Marija napunila 8 godina, što znači da je prekjuče 30. decembra imala 7 godina. Ove godine će napuniti 9 godina, a sledeće godine će imati 10. Koliko kubnih metara zemlje ima u rupi, čija je dimenzija 3 puta 2 metra i dubina 30 cm? Rupa je prazna, zato i jeste rupa, tako da zemlje uopšte nema. Ako iz kese u kojoj se nalazi 13 bombona uzmete 6, koliko ćete bombona imati? Imaćete 6 bombona koliko ste i uzeli. Šta zahteva odgovor, a ne postavlja pitanje? Telefon. Koja 4 dana u nedelji počinju sa slovom P? Ponedeljak, petak, prekjuče i prekosutra. Šta to putuje oko sveta dok stoji u ćošku? Poštanska marka. Šta nam omogućava da vidimo kroz zid? Prozor. Poljoprivrednik ima 9 plastova sena na jednom polju, 3 na drugom polju i 7 na trećem polju. Koliko plastova će imati ako odluči da ih sve spoji na jednom polju? 9 plastova na jednom polju, 3 na drugom i 7 na trećem. Koliko plastova će imati ako odluči da ih sve spoji na jednom polju? Ukoliko odluči da ih sve spoji na jednom polju, imaće 1 plast sena.